Dobroveče, poštovani gledalci, moj ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o tome kako je moguće da, evo, više od 40 godina od smrti Josipa Broza Tita, kult njegove ličnosti i dalje je živ u Srbiji, a to smo videli sada kada se povela rasprava oko toga da li je potrebno izmestiti njegove posmrtne ostatke, naravno ukoliko su tamo ili ne. Zbog čega su jugonostalgičari napravili od njega nad čoveka? Da li je to zbog njihove nedovoljne informisanosti ili je nešto drugo u pitanju? Večeras ću pokušati da saznam od svog gosta, gospodin Milovan Balaban, istoričar. Dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, hvala na pozivu i drago mi je kao i uvek da dođem kod vas u emisiju. Takođe, takođe. Evo, odmah na početku, a i pričali smo pre emisije, dakle, neverovatno je koliko je dubok jaz između četnika i partizana i danas i dalje kada se pomenu ovakve teme. Imali smo inicijativu za podizanje spomenika Draži Mihajloviću na Terazijama, a sa druge strane imamo ovu priču oko izmeštanja, kao što sam i rekla, koliko su tamo posmrtnih ostataka bivšeg predsednika Socijalističke federacije Republike Jugoslavije. Ja bih na početku rekao da uopšte ta veza, mislim, ona je uslovna, to je determinisano spominjanje Draže Mihajlovića i Josipa Broza, da je ta veza neprirodna u smislu. Vi kada stavljate nešto u vezu, hoćete da možda u nekom, ajde da kažemo i takmičarskom duhu, da poredite nekoga ko je možda više učinio za neki narod. Ovde je nešto potpuno suprotno. Znači, doći ćemo do ovoga zašto je društvo takvo i tako dalje. Ali sad govorim čisto na početku da kažemo te dve ličnosti. Jedna je iznikla iz srpske tradicije, srpske kulture, srpske nacije, srpskog predanja, ako hoćete, i istorijskog i crkvenog. Crkva je povezana sa srpskom istorijom i srpskim narodom. Dakle, a druga je potpuno iz jednog drugog miljeja, iz drugog civilizacijskog, mentalnog sklopa koja nije srpska. Prosto. Znači, to je već prva jedna prosto neprirodnost. S druge strane, imamo Dražu Mihajlovića koji, možemo mi sad da procenjujemo svaku ličnost, da kažemo radila je nešto dobro, nešto nije, mislim, ima tu sad svako pravo da sad ne ulazim prosto u taj deo. Ali imamo jednu ličnost koja je bila u praktično vojnik u prvom balkanskim ratovima, u svetskom ratu, u drugom svetskom ratu znamo kako je prošao, podigao je ustanak, ali sve u kodu srpske tradicije, srpskog predanja, srpske logike, srpskog mentaliteta itd. S druge strane, imamo jednu ličnost koja nije u tom kodu, koja je prosto u jednom modelu, možemo slobodno da kažemo, antisrpskog delovanja, dakle i antisrpske logike i svega antisrpskog, i ta ličnost je pobedila sa svojim pokretom, koji je, tu je sad začkuljica, koji je bio dobrim delom i srpski, koji je bio, ne mislim po mentalitetu srpski, ali kojeg su činili Srbi i koji je negde, idući za srpskim tradicijama, epskim, pogotovo u toku Drugog svjetskog rata, mobilisao stanovništvo i prosto na neki način uspeo da ga nagovori da krene za njim. I to je sad ta prosto začkuljica. Ali sad govorimo o vrhu komunističke partije. On je potpuno antisrpski. On nema nikakve veze sa srpskom, kao što sam rekao, sve ovo što ima Draža Mihajlović četnici, odnosno Jugoslovenska vojska u otadžbini, ovo nema veze. Ja ću reći samo jedan parametar. Ne može nešto što je srpsko da ruši srpske crkve, da guši srpsku veru, da, mislim, to je organski vezano sa srpstvom. Mislim, organski vezano sa nacionalnim doživljajem, da, dakle, da. Znači, mi imamo i pre rata, pre Drugog svjetskog rata, imamo odstupanje srpske elite od toga kroz jednu westernizaciju, demokratizaciju, kako god da se to zvalo, ali nikom nije padalo na pamet, jel, da prosto se uperi protiv Srpske pravoslavne crkve, koja je, moramo reći, kada su pripadnici tog pokreta, ja mislim ovdje na vrh komunističke partije, kada su oni pobedili u tom ratu, da je crkva stradala isto ili čak i više nego što je stradala u NDH, dakle od Ustaša. Dakle, te dve stvari moramo razdvojiti i u kontekstu toga, kada kažemo da li Draža, da li Tito, zaista je fascinantno, ja se pridružujem
vama da ne može da se prepozna ta elementarna razlika. Dakle, ta elementarna razlika, mi možemo i istoričari da daju svoj sud i ne znam, ima dosta njih koji proučavaju, mogu oni da se ne slažu oko neke stvari, kad mislim kada je u pitanju Draža Mihajlović. Ali on je negde naš, kao što mogu da se ne slažu oko kralja Aleksandra. Neki kažu radi ovo dobro, neki kažu nije i tako dalje. Sve to može. Ali prosto u taj jedan koš stavljati Josipa Broza i Dražu Mihajlovića nije po meni regularno. E, u kontekstu toga, i time ću završiti ovaj prvi deo, dakle, kuća cveća, ona bi trebala da se izmesti jer vi imate jedan neorganski deo u jednom organizmu koji se zove srpsko nacionalno biće. Ona tu ne pripada prosto. Mislim, ja isto mi je fascinantno kako to ne može da skloni. Ali onda kada se to desi, onda vidite da je to društvo još uvek prožeto tom komunističkom logikom, tim jednim modelom razmišljanja koji je dugo bio, da li su to sinovi, potomci, unuci i tako dalje njihovi. I da ne govorimo, ima ono više varijateta kroz drugosrbijanstvo, kroz ne znam, razne varijante, da je Tito i dalje živ njegov kult i živ kult njegove države i živ kult tog jednog modela koji nije srpski. Ajde, da ne govorim čak ni antisrpski, on nije prosto srpski. On nije u skladu sa duhovnom vertikalom i istorijskom horizontalom i vertikalom. Pa čak nije ni govorio srpski kako bi trebalo. Pa da, da, da. Znači, ali, gledajte, ja mislim da je to samo pitanje trenutka kad se to kao neko strano tkivo prosto odcepi. Da, mnogi smatraju recimo da nama neće krenuti bolje ukoliko se jednom ne završi sa kućom cveća. A onda imamo i taj deo javnosti koji misli da je to deo naše istorije. Pa ne znam, deo naše istorije recimo i Muselimov konak u Valjevu, ali mi ga znamo po zlu, ne po dobru. Tako je. Ovde treba da se razgraniči. To jeste deo istorije, ali treba da se razgraniči ovo što sam govorio malo pre. Znači, treba da se kaže, da, to je deo naše istorije, možda deo i naše gluposti, kako god, ali da se razgraniči, to nije srpska priča, to nije srpska ideologija, to nije komunizam, mislim, i njen vođa. Znači, on treba prosto da se izmesti, pa možda, ne znam ja, u nekoj varijanti, da postoji nekakvo obeležavanje, kao što ste vi rekli. Ali on se ovde stavlja negde na pijedestal, ali hoće da se sačuva... To je interesantno. Da, hoće da se sačuva taj njegov položaj da on pripada kao recimo srpski vladare. Recimo, ako se sećate, Slova Milošević je dao ime ulici srpskih vladara. Jel? I onda u tu ulazi Josip Broz. Jel? Mislim, u tom smislu to treba da se izmesti. Da mi jasno kažemo, ovo nije naše. Ali, vi imate jedan deo naroda koji je, pogotovo elite, koji nije više u srpskom duhu. To je nevolja. Znači, koji nije više u toj srpskoj vertikali, koji ne razmišlja. To su ti ljudi odlaze, tako i dan danas u kuću cveća. Uglavnom ima ljudi iz prostora bivše Jugoslavije. Da, koji ne razmišlja tako, koji razmišlja potpuno drugčije i njima izgleda Josip Broz još uvijek prihvatljiv. Što vi kažete, ima tu ljudi i običnih, nije to sad samo elita, jel? Njima Josip Broz još uvijek prihvatljiv. Njima nije neprihvatljivo gonjenje crkve. Recimo, to je meni, ja mislim i mnogima, to je negde pokazatelj gde je ko. Ako neko goni crkvu, znači, mislim, on baš nema nikakve veze sa srpskim nacionalnim bićima. Ja mislim da ste to pomenuli, jer setih se reči Žarka Vidovića koji je rekao da je država bila važnija od crkve, zato i jeste zapravo došlo do toga da se ona u krvi raspade, iako to ne deluje s ove vremenske distance tako, ali to jeste jedan od razloga. Pa onda ima i vladiko Nikolaja koji je rekao da Jugoslavija bila ništa drugo do prkos Hristu. Jeste. Plus Jugoslavija, čak i srpska država kad potpuno na neki način napravi otklon od crkve, ona ima zaista jednu riskantnu i neizvesnu budućnost. Naravno, može, mislim, mi smo slobodan narod, hrišćanstvo je donelo jednu slobodu, mi možemo da se okrenemo od svega ako hoćemo. Ali to prosto govori praksa i čitava istorijska praksa govori da u tom slučaju je ugroženo nacionalno biće, pogotovo sada kada su prisutni mnogi globalni trendovi, poprilično razarajući. Ja nisam toliko čak ni kritičan prema globalnom. On ima i dobrih strana, mislim. Ali ima tih trendova koji su negde anti nekog našeg nacionalnog bića, našeg načina života, našeg načina shvatanja zajednice, našeg načina shvatanja empatije prema drugom. Oni su potpuno drugčiji. I sad ako vi se odvojite na neki način, napravite otklon
od crkve, zaista će biti nacionalno biće ugroženo. Ja bih podsjetio, tokom vekova turskog ropstva bila je samo crkva i nacionalno biće je sačuvano. Pritom, crkva nije glavna misija crkvi da čuva nacionalni identitet. To često ovi sa nacionalne strane možda i ne shvataju. Crkva je tu organizam u vremenu koji je lađa spasenja čoveka. Znači, ona, kako kaže naš patrijarh, on citira ne znam koga, ali ja njega citiram, kad je Bog na prvom mjestu, onda je sve na svom mjestu. Crkva je tu da kaže, ona propoveda život večni, kako kaže apostol Pavle, između Scile i Haribde, aktuelne zbilje. I kad ona to radi i kad smo mi u toj zajednici, onda nam je sve na mjestu, i muško i žensko, i nacija, sve stavljamo tamo gdje treba da stoji. E, u tom kontekstu je crkva i sačuvala nacionalni identitet. Kažem, crkva je u svojoj suštini nadnacionalna, ali ona sačuvala to ono elementarno što postoji kod nas. E sada, to je crkva uspjela, e sad država kada je krenula prosto sam, imamo od druge polovine 19. veka praktično westernizaciju koja je donosila neke dobre stvari, da ne budemo isključivi, ali je negde nas gurala u jedan otklon od onoga svega što je naše, onog zdravlja, one bistrine koje smo mi imali kao narod. I to je sve rezultiralo na kraju pojavom i komunizma. Znate, mi kažemo često taj narod, pogotovo u Bosni, su komunisti imali jak partizanski pokret, su praktično uspeli da nagovore te Srbe, pozivajući se na epsku tradiciju, na sve ono što su Srbi imali, uspeli su da ga prevare, jel? Dakle, ali oni to ne bi uspeli da je kod nas bio taj jak jedan moment koji smo mi gubili tokom prethodnih 100 godina i kao narod. Znači, jedan moment i osjećaj za zajednicu kako su imali naši preci. Zato je i komunizam jedna, možemo reći, realna posljedica jedne dugodecenijske westernizacije. Tačno, on je došao negde kao prosto da poruši sve ono što je ostalo, ali da nas opomene, da se moramo prosto vratiti svemu tome. Ali je onda došlo 50 godina komunizma i to je sad teško iskoreniti. Zašto? S jedne strane, on je propagandno uticao. Mislim, ja sam išao, pa sam bio Titov pionir, pa smo, ne znam, učili pesme o Titu, pa smo i to sve od malih nogu kroz... Da, nažalost i ja. Pa da. Sam pretposlednja generacija. Upravo to. Dakle, to se ukorenjivalo kroz obrazovanje, što je ono znači od malih nogu. Ukorenjivalo se kroz filmografiju, ukorenjivalo se kroz sva kulturna dešavanja. Znači, svaka škola imala sliku i tako je, tako je. I sad, to nije lako iščupati, a s druge strane, elita koja je praktično u to vreme, za ti 50 godina, se etablirala, koja je uzela konce moći, položaje, prosto ima to. Mislim, teško je to otrgnuti. Ja mislim da će to vremenom doći do otklona, jer kažem, to je jedno tkivo koje ne pripada organizmu. Prosto. Da, ali danas u vreme kada su sve informacije dostupne, ako znamo za Lisići potok, ako znamo za Goli otok, naravno ja nemam vremena sada navodim sve, kako neko onda i pored svega toga može da ode i da se pokloni? E, gledajte, u kuću crkve. To ne znaju svi. To su uradili ovi istoričari, Srđan Cvjetković pogotovo. Dakle, oni su čak oko 60.000 imena imaju, jel? Što je jako dobro, to se znalo i pre, ali to je sada dokumentovano, naučno, svo poštovanje naučne metodologije i tako dalje. I čak to nije ni konačan spisak, pogotovo u Beogradu, kako je govorio ovaj major Udbe, Trešnjić, čini mi se zove. Dakle, koliko je on govorio da je tamo pobijeno, mislim, to je izvor iz prve ruke. Da, ali gledaj. I tu čak nije nekoliko kvartova. Gro Beograda nije otkriveno. Nije vidno. Ali gledajte, to je jako slabo promovisano. Toga nema u medijima. To je jako slabo promovisano i mnogi ne znaju za to. Ili kad čuju, više gledaju kroz jedan opet slomljeni duh, slomljeno društvo, podeljeno potpuno, kao to je sad priča nekih tamo poraženih. Dakle, da, ljudi su stradali bez ikakvog razloga. Da, ali gledajte, to bi trebalo, kada bi se stalo iza toga, kad bi se to promovisalo, kad bi se
vaspitavali, a sad imate taj, pošto je naučno, praktično, to je naučna činjenica, to nije sad više ona priča, priča neki književnik u svojim romanima priča ovaj, priča ona. Imate tačno 60.000 imena, jel? Dakle, kad bi se to promovisalo, to bi, ja sam gledao te promocije, išli su neki to, ali uvek im tu stave još nekog tamo koji je bio u Partizan ili potomak nekog Partizana i tako dalje, a onda tu emisija 15 minuta, onda to svako uspe 5-6 minuta nešto da kaže i onda tu slabo neka još, pogotovo ako dođe do neke svađe. Znači, to bi sistemski trebalo da se plasira u društvo. Ali za to za sada nema volje i zbog toga je to. Tako da, odgovor je, ne znaju to svi. Ili ako znaju, nisu dobro to preživljaju. Nije im dobro prikazano da shvate. Jer zaista s jedne strane mi se moramo suočiti sa tim stvarima u smislu da ovaj narod vidi da se kaže to je bilo tako. Pa sad u krajnjoj liniji kako hoćete, ali prosto bilo je ovako. Mi imamo, nažalost, gledajte, mi imamo sad seriju Otpisani koja se ponavlja i sad imate neke klišeje iz 70. godina 20. veka. To, takva jedna serija možda ide uz neko objašnjenje. Mislim, nisam ja protiv serije, jel? Ali ona prosto sad ubacuje jedan duh, kao da namerno ubacuje jedan duh da se mi obnovimo gradivo, mi stari, a ovi mlađi da se opet nakače na tako nešto. E to je meni fascinantno. Sad serija neka od pre 50 godina, koja inače maestralna, super je serija, ali ona se sad ubacuje zarad ponovnog osvežavanja onog modela razmišljanja koji smo imali ja kao mali, a ovoj deci se sad ubacuje. Da, tako da, i ne samo ta serija. Da. Pa evo, pre par godina, čini mi se 2016. u Hrvatskoj su bile i nekakve demonstracije kada se pomenula priča isto o izmeštenju posmrtnih ostataka Josipa Broza. Oni su rekli da ga ne žele tamo, ne žele prosto ni da se ulice zovu po njemu. Oni prave otklon od Jugoslavije, njima dakle, to ne ipak treba. U Hrvatskoj ima i tamo probuđenih ljudi, pa, a verovalo se dugo da je tamo uporište kad je reč o ljubavi prema Titu. Pa ne, oni prave otklon od Jugoslavije, njima ne treba ništa jugoslovensko. Mada bi oni imali razloga, Tito je, odnosno pod rukovodstvom Tita 43. godine su određene granice, a avnojevske posle rata u Srbiji su konstituisane dve autonomije gde nije bilo praktično nikakvih razloga, a u Hrvatskoj nisu da je bilo razloga da se konstituiše i na Istri i srpska autonomija, srpska krajina razdeljena. Na neki način, baš kako pomenuli ste Žarka Vidovića, kako priča, oni su abolirali uz male korekcije Hitlerove granice. Dakle, samo je spojena tu Bosna, ali praktično uz neke male korekcije tu su abolirane Hitlerove granice, što znači, uspostavljeno je 1941. godine kada je razvaljena Jugoslavija. Jel? Dakle, taj jedan model je podržan sa Zapada i to je sad jedna duža priča kako je tu prosto došlo do jednog takvog pakovanja čitave priče. A ne smemo da zaboravimo i saveznike koji su zaista bili tokom 1943. su promenili mišljenje, 1944. godine, i to je presudno uticalo na dolazak komunista na vlast. Oni su stali iza Titovog pokreta partizanskog, jel? I to je odlučilo sudbonosno praktično da oni dođu na vlast. Žarko navodi čak da je Tito želeo da svede Srbiju na Beogradski pašaluk i to je ono što ljudi ne znaju, što isto neverovatno s obzirom na to da smo kasnije imali Jugoslaviju u toj formi. Pa evo, Vojvodina je 74. ustao praktično pretvorena državu u državu. O Kosovu da ne govorimo. Sad nema nekih pisan da je Kosovo obećano Albaniji, ali imaju određeni svedoci koji govore o tome. Ali čitava politika na Kosovu i ustav iz 74. godine kao presudan, kao kruna komunističke vlasti, kao finale onoga što su oni još u Drezdenu 1928. godine formulisali kao svoj program, rasturiti Jugoslaviju, sarađivati sa svima koji su protiv velikosrpske buržuazije. I sad imate jedan moment stvarno gde posle Drugog svjetskog rata, kada su praktično gotovo svi narodi bili saradnici Hitlera, jedino je srpski narod stradao, vi imate jednu priču o velikosrpskoj buržuaziji, o krivici srpskog naroda i to se recikliralo decenijama. I prosto, jako je bitno ovde, globalni poredak i 90. nastavio tu priču, što znači da je negde on dobrano umešan. Kao što sam rekao i malo pre, sudbonosno je bilo za Tita što su ipak
saveznici odlučili da njega instaliraju umjesto jedne srpske opcije, koja bi onda došla u situaciju da se praktično sudi nezavisnoj državi Hrvatskoj, njenim liderima i njenim prvacima i njenim poglavnicima, doglavnicima itd. A to nije moglo da se dozvoli ne toliko čak sa aspekta saveznika, nego sa aspekta Vatikana. Jer bi onda praktično moralo da se gotovo ocepi, potpuno da se napravi otklon Vatikan od crkve. I tu se dolazi ona priča o Titovim vezama sa Vatikanom. Tako je, tako je. Znači, to je jedna jako ozbiljna priča bila. Teško bi se koji narod i odbranio od toga. I nije naša krivica toliko što je čak Tito instaliran. Naša je negde, ako ćemo i govoriti o nekoj krivici, je što smo mi negde prihvatili iznutra, mentalno, psihološki, duhovno smo vremenom prihvatali taj sistem. Da, mi smo pogledali zapravo svoju tradiciju i sad ljudi traže duh nekog vremena u toj kući cveća koje je po njima bilo bolje nego sada i da to spavanje na klupi, farmerice u Trstu, ne znam, dva puta letovanje, dva puta zimovanje, da li je to vredno? I to je izvikano. Čovjek svoju i to nije baš tradiciju pogazi. Gledajte, pa i to baš nije ali tako bilo. Ali stalno mantra ta. To je, znate, ako sam imao ta 25 godina, 30, na primjer, onda bi to tako deluje lepo. Da, sad bilo tako, evo. Pa nije, nije. Mislim, ja ne pamtim, naravno. Ja sam nije bilo loše, ali gledajte, ima tu još jedna stvar. Prvo, nije baš tako bilo. Naravno, nije bilo loše, ali tu je negde, gledajte, ovdje se u odnosu, recimo, na Zapad. Vekovima ovako živio. Zapad uvijek živio bolje od nas. Recimo, sad Hrvatska nešto malo bolje živi od nas i tad je živjela nešto malo bolje. Slovenija živi još malo bolje i tad je živjela još malo bolje. Znači, nemate vi tu. To je više neka nostalgija, više ljudi, ne znam, kad ostare, onda se sećaju nekih uspomena, pa im lepo, bili su mladi. Aha, uvijek je bilo lepše bez obzira koji pa je bio. Da, znate kako kaže Vladika Nikola, ljudi kritikuju sadašnjicu, a onda kad ih sadašnjica poklopi, onda se sećaju starih dobrih vremena. U stvari to, samo to su bili prirodi, mladi, pa je da, bilo lepše. Pa to je u prirodi ljudi. Ja sad, ima tu kao neke stvari, ali gledajte, ima tu još jedna stvar. Tada je svet bio mirniji. Gde možete danas, pa mislim, da, danas u Ukrajini vodi rat, vodi se na istu krat. Sve upereno da li će uopšte izbiti treći svjetski rat ili je već izbio, ne znamo. Drugo, ovaj globalizam, društvene mreže, to je dalo jednu dinamiku, jednu napetost ljudima, jednu čak anksioznost je bolest modernog čoveka. Jel? Toga tad nije bilo. Tad se bilo, tad je globalno se živjelo ipak mirnije. Jezda su bila dva bloka, ali nije tu bilo konflikta sem tako nekih čarki. I to je bio period decenija mirnog razvoja. Pomoć sa Zapada je bilo ogromno. I tako mislim ja. Tako da. Imali smo tri kanala, dva kanala. Imali smo nije dva kanala, nije bilo pregršti, sada ne znamo šta ćemo toliko. Pa da, ali to stvara baš nevolje i anksioznost i sve to. Što je meni fascinantno da je čak Miroslav Krleža pisao o tome kako je jedna od glavnih zasluga, ironično, Tita bila to što je oduzeo Kosovo Srbima. E, a onda smo imali one 80. i 70. kad su i zločini na Srbima na Kosovu, jedan monasima bili jezivi i niko o tome tada zapravo nije pričao. Mi smo to saznali, čini mi se, 90-ih tek, evo ja, 2000-ih. O tome se čutalo. Pa gledajte, oni su tada to, recimo, 80-ih kvalifikovali kao kontrarevolucija. Mislim, to nema veze. To je jedan, pogotovo na Kosovu, to je jedan. Pazite, taj moment naseljavanja Albanaca i teranja Srba traje 400 godina. 400 godina. E sad, ono se pretvorilo u projekat Turske, kad su izbili ustanci. Onda su Turci nameravali praktično do Save i Dunava da nasele Albance, koji su islamizirani i oni su bili etablirani u okviru Turske imperije, Osmanlijske imperije. I Srbi kao remetilački faktori, Turcima i svima drugima, su bili ti koje treba nekako poništiti. E onda su velike sile posle 1878. godine preuzimali te planove. Dakle, i Italija i Austro-Ugarska pogotovo su preuzimali te planove i ovo sada što rade Amerikanci i globalni poredak, to je finale jednog procesa koji traje jako dugo. Jer, gledajte, 1878. godine Berlinski kongres kad je bio, Albanci su već upali u Srbiju i njih je 30.000 posle Berlinskog kongresa vraćeno na prostore stare Srbije koji još nisu bili oslobođeni.
I oni su imali plan, kako Dimitrije Bogdanović govori. Ne ona priča posle se oba da su oni upadali u neke puste kraje. Ne, oni su direktno upadali u srpske kuće i terali Srbe. Znači, dva cilja su imali. Oni da se nasile i da Srbi budu oterani. Znači, to je jedan projekat ozbiljan, mislim. E sad, oni to 1981. kad su izbili demonstracije, recimo kažu kontrarevolucija. Mislim, kao oni su protiv komunizma, tako nekako ispadne. Ja, mislim, sve jedno da li je komunizam, da li je ovo, da li je ono, oni su prosto to radili kad su, kako mogli, u zavisnosti od istorijskih prilika, ali nisu od toga odustali, vidimo da je danas ne odustaju. Sad su negde, bar oni misle pri kraju, ja mislim da nisu i da ćemo mi nekako... Ali pre svega sačuvati naše svetinje, a posle ćemo vidjeti kako ćemo. Pa to je najvažnije u stvari. Da. To, je pa to je ta života. To svedoči nas. Tako. Ali evo, pošto mi ovaj razgovor širimo oko jedne ličnosti ovako, koja to svakako nije zaslužila, da li je to kad kaže danas neko ja volim Tita, u stvari ekvivalentno ja ne volim Srbiju? Pa što se spuštate niže u eliti, da. A što se spuštate niže, možda i ne treba tako strogo suditi. To je više jedna stvar navike, jedna stvar modela razmišljanja koji je ubačen od detinjstva. Znam, ali raskrstiš posle kad saznaš neke stvari? Pa da, ali ja kažem da nisu saznali. Nisu saznali. Da, mogu pa, da saznali. Nisu saznali. Šta je pa razlog? Ne znam kako sad u ovom životu, mislim, imam ljudi računaju, imaju milion drugih problema i tako dalje, već je otrgnuti od neke srpske tradicije. Već i ne smatraju to mnogo ni važnim. Jel? Naravno, to ne valja, bolje bilo da saznaju, važno, ali naravno. Hoću da kažem da to nije jedna ideološka komponenta kao u eliti. U eliti je to jedna ideološka komponenta, znači jedan ideološki model razmišljanja koji je vezan za to. Kod običnog čoveka nije on tako živi, ako je slučajno. Jer, gledajte, sad teško može... Ako je neko odrastao u tom duhu, ako je teško, on može, zato kažem, to će tek kad dođu nove generacije možda. Ako on nije negde ušao u prostor nekog srpskog nacionalnog bića, ako nije ušao u prostor jednog srpskog predanja, tradicije, kako su Srbi živjeli, čiji je reprezent, čiji je svedok crkva najsnažniji, teško on može da izađe iz tog prostora. Prosto teško on može da... taj model razmišljanja, taj... Ako nije preumio preumljenje, metanoja, pokajanje, jel, drugčiji način razmišljanja, ako nije ušao u neki drugi prostor, teško on može od ovoga. Jel, to je njemu neka baza. Najgore je bilo kad bi izašao iz tog prostora, ne zakoračio ni jedan drugi. Iz zone komfora, da. Ali zato danas se ismeva situacija kada hodočasnici stoji ispred manastira. Ne znam... Da li ste videli kad je bila ikona Bogorodice u Ruskoj crkvi, sad mnogo ljudi je stajalo, tamo na Tašmajdanu ispod je išao komentar, eto, ovo za vreme Tita nije moglo, evo kako smo to sad išli regresivno. To nekim komentarima, je. Da, komentarima. To su možda i mnogi ljudi komentarišu, botovi. To je strašno koliko ih ima. Kako smo mi regresivno sada otišli, kako to... Zatucani smo pa i srednji ima, vek. Ima, slažem se, ima i tog dela koji su ostrašćeni. I to za vreme protiv toga. Mogu. Da. Zapravo, pa nije, moglo, ljudi da. Su slavili, naravno, da niko ne zna po kućama. Da, stradili bi ljudi, mislim. Da, ima i tog, slažem se, ima i tog ostrašćenog dela gde ljudi su potpuno drugog duha, pa čak pripadaju biološki srpskom narodu, ali oni su potpuno jednog drugog duha koji ali, nema veze. Ali kao što ste rekli, kao što ste vi lepo rekli, neodvojivo je da, od srpskog bića. Jeste, je da. E sada kako, evo za kraj, da zaključimo, što me zanima, koliko država izdvaja za održavanje kući cveća? To pa ne znam nigde, tačno. Skoro se pojavile neke informacije, su neke astronomske cifre, da. Pa možda vi imate neku noviju informaciju. Ne znam tačno, ali to mi... To je u sklopu muzeja istorije Jugoslavije. Slažem se, ali to mi nije toliko ni bitno. Bitno mi je ovako, koliko god da izdvaja, ne treba da izdvaja. Dobro. Prosto... Ako za nešto ne treba dati pare, najprostije rečeno, onda ne treba, koliko god da je. To je dobar odgovor. Znači, za to ne treba dati pare. Ako treba za nešto dati, onda je okej da se da. Država mora određeni kontekst kulturni u skladu sa onim što hoće da poruči, što hoće da neguje i tako dalje. Ovo po meni ne bi trebalo.
I bilo je sad, pogotovo kad je pokrenuta ta inicijativa, to je Šapić gradonačelnik pokrenuo, da, jel? Da se bilo je tu sad, bilo se tu svašta kontekst zašto on to pokreće i tako dalje. Meni lično nije bitno zašto pokreće, ja podržavam. Da, ja podržavam da se kuća cveća izmesti, ona prosto ne treba, kao što smo i pričali celu emisiju, i mislim da je sve mnogo za nju. Čak i da je džabe treba da se izmesti. Kako je rekao Šapić, konačno da se raskrsti sa komunističkim nasljeđem. E sada, da li bi trebalo da se donese nekakav zakon u tom smislu da se sa tim jednom završi? Jer ovako priče da li će se izmesti, da li neće. A teško je doneti zakon. Gledajte, Koštunica, još u vreme Koštunice su izjednačeni Ravnogorci i da, partizani. Ja ne znam da li su Ravnogorci ostvarili pravo na penziju. Iko. Veliko je pitanje. Znači, vi imate jedan oblik duboke države u svakoj državi, za popularan termin od Amerike, koji negde, znači, taj institucionalni mehanizam, aparat koji je ogroman, koji to negde odbacuje još uvek. 2014. godine, sećam se da je poništeno praktično suđenje Draži Mihajloviću. Znači, on nije zvanično, on nije ono što su komunisti govorili da je zločinac. On to nije. Ali opet priča ko šta hoće ovde. Pa posle ovih naučnih dakle, dokaza, 60.000 imena i tako dalje, opet priča ko šta hoće. Pa čak kad su bile te promocije u Beogradu svega toga što se dešavalo, upravo što su komunisti počinili 44. 45. groali dalje su, do 53. je taj talas bio jak, imali ste antidemonstracije protiv toga. Dakle, postoje određene strukture u društvu koje to ne daju još uvek. Dakle, to je prosto suština priče. Da bi se to negde rešilo, da bi se to negde društvo bi moralo možda da uđe... Gledajte, moje mišljenje je negde da u jednom trenutku će to morati da se uradi, a taj trenutak će doći vremenom, kad baš svi ti koji su sledbenici, koji negde na neki način otpadnu. I mislim da bi to trebalo, i to nije bez značaja. Možda ne treba preuveličavati značaj, ali nije bez značaja. Upravo da se sa jednog najvišeg nivoa, da se raskrsti sa tom jednom pričom, da se onako ubaci, ubrizga u čitav sistem jedna potpuno drugčija priča koja je realna, koja je srpska. I da se objasni zašto jedan Vojvoda Mišić, na primjer, nije imao takav mauzolej. Ako je neko zaslužio pa niko, u ovoj državi, niko nije. To je on. To je faraonsko. To je, gledajte. Oni kažu nije ostavio nikakve dugove, gledajte. To je toliko, govorili smo o Titu, i o njegovoj percepciji sveta koja je, nije srpska, jel? Ali to što je urađeno, to je jedan faraonski, to je najantisrpskije, to što je napravljeno. To je klanjanje, to je idolopoklonstvo. To je mimo potpuno pravoslavnog duha, mimo potpuno jednog duha kako smo mi živjeli vekovima. Dakle, to je jedan faraonski mauzolej, nešto što zaista negde bode oči. I napravljeno upravo čoveku koji je potpuno van jednog srpskog nacionalnog konteksta, van jedne srpske priče. Tako da, i gledajte, samo da je to razlog, dovoljno bi bilo da se skloni. Samo da je to. A mi zapravo ne znamo i dalje ni ko je taj čovek koji je i siromašan, naravno, porodici, svirao klavir i govorio ne znam koliko jezika. Da, nastavit ćemo ovu priču u nekoj narednih emisiji. Pratimo, naravno, šta se dešava kada je reč o ovoj temi. Hvala puno što ste bili moji gosti. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala na pažnji i prijatno večer.